Jede vam se neka pita za doručak, ali biste voljeli da bude kiselkasta i uopšte ne znate kako biste to mogli da napravite. Bez brige, ja imam pravo rješenje za vas i napravit ćemo je ovako. U posudu polomimo 3 jaja i samo malo umutimo mikserom. Zatim dodamo 1 jogurtsku čašu vode, 1 čašu jogurta, 1 čašu ulja i sve to umutimo. Onda dodamo 1 čašu brašna, 1 kesicu praška za pecivo i sve to promešamo. Kad smo završili, razvučemo 1 koru, premažemo je filom, a zatim presavijemo koru na pola. I na tom delu stavimo malo mlevenog kiselog kupusa, ali ne previše jer će imati previše jak ukus. Onda je zamotamo ovako u obliku puža i stavimo u pleh koji smo obložili papirom za pečenje. Ponavljamo proces dok ne utrošimo sve kore. Kad smo završili sa motanjem pite, malo je premažemo filom i odnesemo da se peče na 180 stepeni 15 minuta. To je to, naša pita sa kupusom je gotova. Ako ste uživali, lajkujte i subscribeujte, a mi se vidimo narednog puta.